današnja emisija pre svega služi mom edukovanju, jer ja sam tehnički... Prvo, nekako imam jednu prezir prema tehnologiji, zato što mi ne ide to od ruke, ne volim... Fantastičan sam, recimo, bila matematičar. Sve to je super, ali sve to što je ona klikće, pa im izađe 15 onih prozora, pa mene to užasno smara, zato sam se udala za mlađeg čoveka, on to radi sve umesto mene. Danas pričamo u drugom satu o veštačkoj inteligenciji. Jeste probali da uđete na ono nešto, evo sad, ne znam ni kako se zove, zaboravila sam, na app gde postaviš koje god hoćeš pitanje i veštačka inteligencija ti na savršenom srpskom jeziku, gramatički ispravnom, sve odgovori, napiše ti sastav, kaže ti kako da kuvaš njoke sa ovo. Jeste probali to? Pa ne, nemojte ni da... Kako kažeš, Emilija? GPT, GPT, brate, živimo u Srbiji, moram da objasnim šta je GPT, znaju ovi klinci što znaju engleski. Pričamo danas o modernim tehnologijama. Koga bih drugog pozvala nego ljudi koji su ipak stručni? Dušan Milovanović, bivši direktor Srednje tehničke škole Politehničke akademije. Dobar dan, profesore, izvolite. E, pa dobro, evo ovde čovjek da ga ja... Sedite vi, inače imamo proceduru. Ovo je Petar. Zdravo, Petar. Izvolite, sedite, profesore. Kako ste? Dobro, dobro. Jeste vi bojite ovoga što imamo aplikaciju koja će sve da radi umjesto nas? Pa ne, bojim se, a i ne daj mi joj taj neki značaj koji vlada u... Zašto vam to kažem? Zato što je to daleko od mene, daleko od mog uticaja. To je takav moj život. Ja sam poneo i ovu knjigu da vidite samo naslov i roboti imaju dušu. Kako roboti imaju dušu? I roboti imaju dušu. To je moj život, to je mojih 40 godina u školi Politehnika, škola za nove tehnologije. I kada sam ja mogao da nešto doprinosim i kada sam ja radio i uvodio nove stvari, CNC tehnologiju, Lego robotiku. Ovo na Novom Beogradu kod Studentskog grada. Nekad se zvalo Politehnička akademija, tu sam išla u bioskop kao klinka. Da, ti si išla u tu školu, Emili. Ti si bila đa generacije. Pa dobro, i ja sam bila đa generacije. Direktore, kaže Emili da je bila đa generacije, ili to je istina? Bila je jedna od najboljih učenika naših. Pripadala je području rada metalurgija, bila je tehničar za kontrolu metalurgije. A sad evo, pa dobro, skoro da... Pa dobro, to je inače karakteristika naših učenika. On sigurno zna neke moje učenike koji su u domenu interneta, Ivan Minić, Srđan Erceg koji prenosi MotoGP, Valentino Rossi, Formula 1 i tako dalje i tako dalje. Mnogi naši učenici su postigli izvanredne rezultate u onom polju tehnika. Ali da li je veštačka inteligencija isto što i tehnika? Da bi se tehnika desila, odnosno tehnologija, čovek mora nešto svojim rukama, svojim znanjem da izmisli, da proizvede. Mi sada imamo veštačku inteligenciju koju je takođe izmislio čovek, je li tako? To je isto algoritam. Jasno. Da. Da li postajemo mi kao ljudska bića zbilja nepotrebna? Ja imam utisak da mi živimo predeterminatorska doba koja je došla izuzetno brzo. Postoji... Jedan lep primer, Borisa Pekić, roman 1999. Gde poslednje biće, da ga tako nazovem, neki polučovek, robot sa ljudskim mozgom, ostao je jedini na toj nekoj uništenoj planeti i istražuje ko su ti bili, kakvi su bili ti ljudi koji su živeli tu i donosi pogrešne sudove o njima i tako dalje i tako dalje. Sve su to, kako da kažem, primeri koji pokazuju neku kataklizmičnu sliku. Većina ljudi se plaši, izražava bojazan. Bojazan od tog nečeg što donosi veštačka inteligencija izražavaju i oni koji je finansiraju, na primjer Bill Gates, i oni koji je prave. Recimo, izvršni direktor te firme koja je napravila taj chat GPT i tako dalje, pribojavaju se, ali onako sa nekom rezervom treba uvesti neke regulative, iako nisu svesni dokle će to doći, ali sama činjenica da govore i o tim nekim bojaznima govore da može da se to nekako, da kažemo, izrodi u nešto što može da bude opasno ili neprijatno. Za čovečanstvo. Za čovečanstvo. Petre, može li je... Apsolutno, mislim, skoro... Ja ne znam koju simulaciju u glavi da izvedem, a da nije kraj
da nas nema zbog ove tehnologije. Mislim, ima jedna izreka, kaže, poslednji invention, poslednji pronalazak koji će ljudi napraviti je veštačka inteligencija, faktički. Posle toga mi ne moramo ništa više da radimo. E sad, šta je stvar? Čemu služi te danas veštačku? Mi nemamo klasičnu generalnu veštačku inteligenciju još uvek. Znači, mi imamo specifičnu... Tipičan primjer veštačke inteligencije je vaš spam filter u e-mailu. Znači, ako neko kaže, ne znam, Pric od Bruneja, Viagra, ovo ono, to vama ide sve u spam. U spam, dobro. Znači, šta ta veštačka inteligencija? Ono, stvari, ima paterne i zna koje reči mora da prebaci gde. Ok. E sad, kada krenemo... To je ipak opet algoritam. Da, to je algoritam koji to radi. E sad, ako to uslužnimo i kažemo imamo neku generalnu veštačku inteligenciju, ala ChatGPT, koji je u stvari language procesor, imamo utisak kao da on skoro da razume, ima svest. U stvari, on nama predviđa koja je sledeća najverovatnija reč da se pojavi kada ga mi nešto pitamo. I to izgleda vrlo impresivno. Mi smo, znači, daleko, da kažemo, još uvek od Terminatora, ali ako damo dovoljno vremena tome, i pritom tehnologija po Murovom zakonu se, znači, duplira svakih 18 meseci, stvar je da mi ne znamo koliko mi imamo još vremena. Znači, da li imamo još 5 godina, 10 godina ili 50 godina. Ali ono što će se desiti, desit će se nešto što mi nazivamo superinteligencija, što ćemo, u stvari, znači, algoritam, odnosno ta stvar, veštačka inteligencija, će na svim poljima biti inteligentnija od nas, znači, apsolutno na svim poljima. Ona je odjednom... Zato što raspolaže svim informacijama koje postoje na ovom svetu. Apsolutno, i može da traži korelacije između svih informacija i da razume stvari koje mi ne možemo da razumemo. Jer ako je nešto u korelaciji, ne znam, sve žene vole da gledaju Sex in the City, u Sex in the City se ta i ta muzika koriste, znači, žene vole tu muziku. Znači, on može da traži korelacije koje nama nisu toliko vidljive. Nije očigledne. I na osnovu toga da predviđa i da radi šta god hoće. Ok, kada to dođe, mi jedino što znamo, mi ga nećemo kontrolisati. Mi ne, jednostavno, bit će van naše kontrole. Znači, postoji mogućnost objektivna da artificial intelligence ili ti veštačka inteligencija zbilja preuzme kontrolu nad svim što mi radimo i što živimo. Da, i problem je da u trenutku kada to se desi, mi možda imamo par dana dok nas nema. Jer verovatno ćemo mi da kažemo, ok, gasi ovo čudo, čupaj kablove i sve ostalo. Biće, ja sam, znači, ako vi hoćete mene da ubijete, znači vi ste naši neprijatelji. Ok, ako ste vi naši neprijatelji, mi ćemo ovo da... Mislim, ne znamo, to je Terminator. Ma 100%, ja sve verujem one filmove što sam gledala. Ali nije bitno, znaš kao, možda će to da se desi za 100 godina. Mi smo kao da idemo ka litici i nemamo ručnu, jer to je kao sad da kažeš... Kao sad da kažeš, ajde da više ne koristimo internet. Kako? Kako to da uradim? Pa lepo. Kako? Ma idi, daš kako ostavim slatko telefon i uopšte ne. Ali svi ljudi na planeti. Da. Ja mislim da... Profesor, ima šanse da se to desi, ovaj scenariju? Samo sam to hteo da dodam. Mislim da se to jedne od određene doze sumnje i bojazni, šta će biti i tako dalje, mora dodati i ovaj trenutak u kome živim. Razumete? Pa godinu i nešto danas se vodi rat. Svaki dan na televiziji slušamo mogućnost nuklearnog, da li je taktički, da li je strateški ili tako dalje, nije bitno, ali i garantovano da obe te strane sukobljene, njihovi najveći naučnici, najbolji, rade na veštačkoj inteligenciji, ali ne na tim jezičkim procesorima, nego mnogim opasnim stvarima. A koristit će ih oni koji vladaju, kako da kažem. Ja bi tu samo jednu stvar, znači, koji je problem ovde? Znači, zamislite da imamo veštačku inteligenciju i možemo da napišemo kako za 1000 evra da ubijemo sve ljude na planeti. I on može da ti napiše scenariju. Ne znam, napravi što, smoćka što, to je virus koji će da ide po vazduhu i da nas pobije sve. Ali mogu da napišem kako baš jednog da ubijem? Ne mogu. Verovatno je to. A što hoću da kažem? Damo spisak. Problem je, za razliku od, recimo, nuklearne, da kažemo, kataklizme, ko može da napravi atomsku bombu? Pa neke države koje imaju taj siromašni uranijum, kompleksne. Ovde tu vrstu atomske bombe, da je nazovemo, u stvari može svako ko ima struju i kompjuter. I može da kupi detergent, sodom i karbon i ne znam šta. Znači, ta opasnost je blizu svim ljudima. Znači, svako ko može malo da klikće, to je naš problem. I pritom, mi sad imamo neko vreme da rešimo taj problem, ali vrlo malo se finansiraju takve institucije. Ne, finansira se na druga krajnost. Finansira se OpenAI, tamo ubrizgavamo gure, umjesto da kažemo, ok, kako ćemo mi stvarno ovo da kontrolišemo na dugi rok? To skoro uopšte da ne ide u financije. Ja zato mislim da država i naša i sve moraju da se što pre umešaju ovo, jer ovo je ozbiljna tehnologija. Uff!
da moramo da uvedemo profesorku, mislim, profesor, docent doktor, znači moram da budem precizna kad su ove funkcije u pitanju, nekoga ko se ovo baš fantastično razume. I meni ovo kada pričaju ljudi, ja sam fuzala, daj bre, mislim, to gledali ste te filmove, ali onda sam ja ušla da to proverim. Ljudi, vi ne možete zamisliti šta sve postoji na tom četu i šta sve možete da saznate. I mislim da je konačno došlo, rečeno je zbogom kreativnosti, učenju, radu na sebi, u tom smislu sve će neko drugi da radi umesto vas. Gde smo onda mi? Mislim da je ljudska svrha ipak da napreduje, da da neki, što kažu, božiju česticu u nečemu. Ali dobro, možda sam ja samo starovodni dinosaurus. Docent dr. Srđan Verbić, profesor FEF-a, diplomirao je teorijsku fiziku i magistrirao i doktorirao veštačku inteligenciju. Izvolite, dobar dan, dobrodošli. Poštovanje, kako ste? Odlično. Da li mi zbilja idemo tako samodestruktivno, što kaže Petar, na jednu liticu za koju ćemo skočiti i više ne znamo šta nas čeka dole? Pa jeste, čuo sam to da idemo prema litici i ja volim da koristim istu metaforu otprilike, ali se ne plašim toliko veštačke inteligencije koliko ljudi koji koriste veštačke inteligencije. Tako je, molim vas, hvala najlepše. Petar, mi se znamo. Vi ste kolege, je li tako? Da. E sad ovako, pošto imamo dva profesora, docenta, vi ste baš stručniji u tome. Prva, moj šok, recimo, kad sam bila klinka, je bio da će se napraviti neki robot koji će da operiše, pa će nešto tamo da vari. Nema više ljudi, nema više ljudskog faktora, kao jer je to savršenije, bolje. A onda se desilo da postajemo nepotrebniji, sve nepotrebniji i nepotrebniji. A ogroman broj ljudi ima na zemlji, sve smo naseljeniji, umnožavamo se neviđenom brzinom i na sve to smo napravili i nešto što se zove artificial intelligence ili ti veštačku inteligenciju koja sada već može da upravlja sistemima aviosaobraćaja, sistemima svih saobraćaja, je li tako? Klimom u zgradi. Sve je sada u tom smislu robotizovano, odnosno na Wi-Fi. Ja u kući imam Wi-Fi za bojler i kad nestane struje ne mogu uključiti bojler, mislim, ako mi ne radi onaj router. Dokle će to stvarno da nas dovede? Ja prvo nisam uplašen od same veštačke inteligencije. Više sam od brzine u kojom se stvari menjaju. Nekako mi više ide na jetru što se to baš toliko brzo menje. Ja volim slow motion, volim da uživam u tim stvarima. Da pojavilo se nešto novo i lepo, ajde da se malo igramo s tim, ajde da diskutujemo o tome, međutim ne, možemo da se igramo 3 dana, već 4. dan će neko napravi firmu koja se time bavi i ja sam već zakasnio zato što sam se igrao i nisam uradio nešto drugo. Ali veštačka inteligencija zapravo nije ništa novo, spektakularno, konceptualno odnosno na ono što smo imali do sada. To je automatizacija procesa. Mi volimo to, od uvek volimo da pravimo stvari koje će da rade brže, bolje, sa manje truda, da mi možemo više da uživamo, a da više rade mašine. To radi sad i veštačka inteligencija. I jedno od najboljih poređenja koje sam ja video na tu temu, kaže, ovo je samo jedan novi traktor. Dakle, kao što smo imali pre 100 godina traktor, pa onda svi uplašeni, sad ćemo mi zemljoradnici da ostanemo bez posla. Dobro. I zaista mnogo zemljoradnika to više ne radi. Dobro. Ali su otvorili neki drugi poslovi. Najvažnija stvar je bila naučiti da voziš traktor. Da oreš. Da operišeš njime, normalno. Tako je, šta ide od priključnih mašina i tako dalje, da se to pametno iskoristi. I odjednom to funkcioniše lepo. Sada mi treba da naučimo kako da koristimo ove alate i to će da otvori onda mnogo novih poslova koji nisu, nestaće neki stari. Zaista nećemo više moći. A ko će da nam penžetira obuću, bog te mazu? Pa, ne može to artificial, mislim da... Ali ja mislim da će ponovo da se malo vrati penžetiranje i malo... Heklanje. Malo više stvari koje su u lokalu, jer barem sad posle pandemije ustanovili smo da ne možemo baš sve da uvozimo sa drugog kraja sveta i da se sve tamo negde sklopi, a mi samo uvezemo. Ne, sad je problem kad Nemci hoće da naprave auto, pa nemaju čip koji čekaju sa Tajvana
12 meseci, sve se to nekako zaglavi. Sad moramo malo više stvari. Kao izgori fabrika tamo negde čipova, ne možda kupiš ni auto, ni fotoaparat, ni kameru, sve je stalo. Ili se zaglavi onaj brod u Suetskom kanalu i odjednom svi u panici, dve nedelje, ništa ne funkcioniš. Znači, morat ćemo malo da vratimo na lokal, tako da, ok, možda ne baš pendžetiranje, ali nešto tako mora da se vrati. Evo ovako, sad ću vas pitati svu trojicu, evo od vas dvojice koji ste baš tom potkovani, a ti si ipak sa ljudima interakciju radiš, kaže ovako, koje su najzanimljivije mogućnosti primjene veštačke inteligencije u svakodnevnom životu? Evo ja ću vam reći šta smo mi uradili. Ušli smo i ja i moje urednice u taj, kako zove, GPChat, jel? I recimo meni je, Lenin i drugari su mi rekli, molim, kaže, imao sam pismeni iz srpskog i ukucao sam napiši mi pismeni za, ne znam, treći razred srednje škole, mora da se drži tu i tu temu i kaže, dobio sam pismen i ja sam prepisao. Da li ovo znači kraj razmišljanja, kraj čitanja, kraj obrazovanja, kraj kreativnosti? Da li će deca preuzimati lakše, jer nekako ići lakšim putem potpuno zatvara bre ogromne delove mozga, kako bih to rekla. Ja mislim da je naš, pardon, ovaj edukativni sistem u stvari broken, zato što je napravljen za, da kažemo, industrijsku revoluciju, kada smo trebali ljude da stavljamo u fabriku. Tako imamo, da kažemo, oformljeno, ono kao imamo dve pauze, ljudi u jednoj kocki, nas 30, radimo istu stvar. Mislim, to je u stvari simulacija fabrike. To nama ne treba. Ja mislim da taj sistem mora da se promeni. Kako, ja ne znam, nisam stručnjak, ali apsolutno ja ne mislim da će ljudi prestati da razmišljaju daleko bilo. Ja mislim da samo ćemo, možda drugačije, možda ćemo više razmišljati o samim konceptima, o mentalnim konceptima, kako nešto funkcioniše, a ne da bubamo čega je nas, ono, citoplazma, ćelija, bla, bla, bla. Ja ne znam, stvarno, nisam stručan za to. Znaš kako je to lepa tema, biologije? Pa nema nam života bez biologije. Citoplazma je vrlo važna i mitohondrija. Ne, ali da razumemo darvinizam, ok, ali da stvarno moram da nabrojim to i to, to je to, ne znam da li će to biti potrebno. Ja nemam pojma, ali mislim da će biti strašno tužno ako prestajemo da se učimo. Ja mislim da je to skoro no go. Pa, kažu neki, jel, vaše kolege, stručnjaci sa interneta, sa tih TED tokova i tako dalje, da je ovo znači definitivno zbogom obrazovanja. Ja bih rekao da su to lakomislene, ishitrene izjave koje pocenjuju, koje su uvredljive za za tu delatnost, prosvetu, obrazovanje, za lik nastavnika i tako dalje. Ja sam od tih vidova veštačke inteligencije, ja eto najviše pratim jer sam ceo radni vek proveo u školi. Obrazovanje, kako se to može odraziti na obrazovanje. I uglavnom forsira se sad u javnosti bar, nisam ja stručnjak za to, ali ovo ti jezički alati, chat, GPT i tako dalje, moram reći da impresionira. Ja sam ga pitao zašto je Raskolnikov ubio babu. Dobro. U Zločinu i kazni. Vrlo razložno, vrlo, mislim koliko ja to mogu... Sistematično. Jeste, kao mašina, koliko ja to mogu da ocenim, koliko je to dobro ili nije, ali ja sam bio impresioniran. Onda, recimo, pošto smo krenuli sa ubistvima, zašto je u strancu Marso ubio nekog Arapina? U strancu Albera Kamija? Jeste. Dobro. I sad, pošto njemu to nije bilo, uopšteno mu je bilo, on pita me, na šta se odnosi? Da li je to ono kad je Marso bio zaslepljen svetlom? I ja kažem, to, objasnite to. I on onda ulazi u motive, ulazi, opisuje situaciju i tako dalje. A znam, ali onda dolazimo do toga da više klinci neće čitati knjigu, nego će tražiti najbitnije delove knjige koje će ih profesor pitati na času i neće pročitati knjigu. Ono što neće znati o čemu je, šta je Albert Camus hteo da kaže, nego će dati odgovor za pet koji profesor pita, jer su to pitanja koje pita na svakom času. Zato pitam, da li je kraj kreativnosti, da li je kraj suštinskom obrazovanju, da... Jel me razumete šta sam vas pitao? Ako svi poludimo, onda će biti... Potpuno razumemo, ali svako ima neki svoj ugao. Ok, zanima me vaš ugao. Znači, prvo, to što je do sad bilo za pet, možda ne treba više da bude za pet. Sad nam trebaju neke druge stvari.
Sada postavimo se u ulogu tih današnjih đaka. Šta će oni da rade kad budu izašli na tržište rada? Oni više neće pisati sastave i neće pisati svoj CV uz pomoć ChatGPT-a, nego će dobijati CV-eve, dobijaće materijal od drugih ljudi, pokušavaće da razluče šta je pisao računar, šta je pisao neko ko razmišlja, šta je pisao neko ko generički to pravi, poslao je na 1000 adresa. Znači, oni moraju da se postave u situaciju, budu pametniji od oni kojima šalju kojim šalju takve tekstove. Aha, to su ovi koji primaju CV-e, pa kao ono, daj da vidimo koji je stvarno napisao svoj CV, a koji je to ušao i, znači, primit ćemo ovoga koji je stvarno bio dovoljno kreativan da napiše svoj CV. I najbolji primer koji sam ja video do sada za upotrebu ChatGPT-a u školi, nastavnik istorije je uzeo ChatGPT da napiše kratak tekst iz istorije. I onda je to ponovio 25 puta. 25 različitih tekstova na 25 tema, podelio učenicima i pitao šta ovde nije u redu. Znači, samo je okrenuo igricu, dao im je ono što je napisao, dao im je deduktivni zadatak, ali sad treba da pročitaju taj tekst i kaže, ChatGPT je pogrešio ovde. Pa li pogrešio? Pa jeste sigurno, zato što on ne može da analizira potpuno. On može da ima, ili su previše opšta mesta. Pa kao ovo je mogo da prepiše i sa Wikipedije, ovo nije ništa posebno. Ili postoji kao da, ali nije uzeo u obzir to i to. Znači, ovo je van konteksta. Ovde je malo preslikao, nije to baš isto. Sad ocenjujemo kako ti učenici reaguju na ono što je ChatGPT napisao. E, vidi kao, aha, vi ste pročitali nešto više nego ovaj ChatGPT, razmišljali ste više, evo 5. Ali ja mislim, ja ne znam da li ste se igrali... I to je istina, ChatGPT 3.5 je stvarno mogao si nekako da vidiš, aha, ovde je zbunjujuće, ili fact neki je zamrljao. Ne znam, ova četvorka, ja ga stvarno testiram, sad je izašao nov. Da, videla sam da se time baviš i da te baš zabavi. Ja ne znam, ja sam. Ja mislim da je ovo glavna logika. Znači, deca će morati da razmišljaju iz prostog razloga, jer mi treba da mu postavimo pitanje. Znači, bit će sada problem, što si pametniji, ti ćeš biti još 10 puta pametniji sa njim. Znači, ako ja njega pitam, ok, šta da napravim... Za Petra, ali nisu svi izvanredno pametni. Ali pazi, ako deca zaglupljuju, ovo im neće pomoći, ovo će samo... Znači, u zavisnosti od toga koje pitanje postaviš, on će da ti da nazad odgovor. Ja mogu da ga pitam šta da skuvam od ovog sadržaja u mom frižideru, on će da mi da recept. A neko će da dođe i kaže, e, kako se napravi hladna fuzija, ovo, ono, i daće mu to i hoće samo... Znači, kao, razlika između mene i nekog doktora nauka u hladnoj fuziji je ogromna. Tako da ovo je njemu mnogo veće pomoći nego meni, koji ne znam ništa o tome. Ljudi, ja sam ušla na to i predstavila sam se, ja sam Goca Tržan, hoćeš li, molim te, da mi napišeš pesmu, novu koju bih ja pevala? To što nije dobro u srpskom, ali na engleskom je vrlo dobro. Ne, ali da ti kažem, pa dobro, na engleskom svaki tekst kad pevaš zvuči fantastično, mislim, nego na srpskom. Mi tražimo tekstove da ima ono balkansku antitezu i tako dalje. To jeste smisleno, ali je toliko neemotivno operisano od, kako bih rekla, od nečeg ličnog. Ne budi nikakvu emociju. Daj mu par godina. Ja mislim da ako ga dobro istreniramo, mislim, ja ono što sam gledao, ja sam, ne znam, napiši novu pesmu od Eminema. Ljudi, to je bolje nego što Eminem pisao. Ma ne može nikada da bude bolje od Eminema. Ma probaj, ovo je ludilo. Na srpsku mislim da se još uvek hvata. Zato pitam, da li je kraj kreativnim ljudima? Jer mi smo do sada imali neke kreativne ljude koji su pisali pesme, vanredno lepo pevali, vanredne melodije božanstvene stvarali. Imali smo umetnike koji su... Ti danas više ne moraš da se trudiš. Evo, to je moje pitanje. Da li stvarno u sunovrat idemo potpunoj depersonalizaciji i gubljenju smisla umetnosti, kreativnosti, emocije, socijalne inteligencije? Ja mislim da ne. Zato što ćemo... Imaćemo sad dosta komercijalnih stvari, kao što je bilo i do sad. Znači, niko nije plaćao slikara da mu radi tapete, nego kupi tapete pa ih zalepi. E, tako ćemo i sada imati dosta proizvode gde možemo da kažemo, aj, napravi mi to i to, i mašina to
mašina to napravi. Međutim, za stvarno kreativne stvari, tu mašina može da pomogne, ali ne može sama da smisli. Znači, mi moramo da znamo šta da tražimo o toj mašini. I onaj ko ne zna šta da traži, neće dobiti pravi odgovor. Ja sam, recimo, na svojim ispitima, još na početku, kad sam počeo da držim ispite, ja sam rekao svojim studentima, na mojim ispitima smete da koristite internet. Znači, ne, kao slobodno. Ja ću se truditi, to smatram svojim zadatkom, svojim poslom, da ja smislim takav zadatak da vama internet ne može da pomogne. I sad je, to je bilo prošle godine relativno jednostavno, onda se pojavio ChatGPT i ja vidim da to baš neće da bude. I sad mogu ili da menjam i da kažem, u buduće ne može internet ili ne može ChatGPT, što mislim da nije baš fora, ili ja još više da se potrudim, pa da, da im dam takva pitanja. Ali onda oni ne moraju ništa da nauče. Ja sam im dao praktično ista pitanja, kao i prošli put. Dobro. Kao, ništa bitno drugačije. I rekao se, možete koristiti ChatGPT. Poboljšanje tih odgovora je bila minimalno. Oni koji su već znali su nadogradili priču. Oni koji ne znaju, nisu znali šta da pročitaju tu, nisu znali šta da pitaju. Tako da njima mašina ništa nije pomogla. Profesore. Tako da ja mislim da ono strah je manji nego, sada nego što je bio pre dva meseca. Ja bih ukazao na dve stvari. Prvo, obrazovni sistem je veoma inertan, ogroman. Slažem. Znači, bilo koja promjena koja se uvodi, treba vreme. A ovo što sad pričamo o ChatGPT-u će sigurno da skoči za to vreme dok se naša, jer jedna od osnovnih postavki obrazovanja i obrazovnog sistema je jednake šanse za sve. Znači, dete na Vračaru i dete u selu pored Bosilegrada. Tako je. Mora država da mu obezbedi istu šansu, isti pristup nekoj izvoru informacije i tako dalje i tako dalje. E kako to? Kako to napraviti? Evo sada se ChatGPT-4 plaća 20 evra mesečno. Ja mislim da je... Ali ja mislim da država mora da skupi neke budžete i da plati svim građanima to. To je toliko... To je kao da... Zamislite da smo svi invalidi i samo ovi koji imaju to uplaćeno u stvari mogu normalno da hodaju. Bukvalno na to se svodi. Pa da, ali nekako, kako bi ti rekla, evo ja sam napisao mi je ChatGPT pesmu. Znaš šta si ti trebala? Trebala si da kažeš, ti su mi gosti, generični mi pitanja. I umjesto da potrošiš, ne znam, dva sata... Neću, hoću da potrošim dva sata, da nešto novo saznam. Hoću da radim, hoću da izazivam sebe. Tu je razlika između lenjih koji će koristiti GPT u ove svrhe. To, generiši mi da se ja ne znojim mnogo da mogu da odem pijem kafu, ali ja želim da se potrudim. Želim da pogledam tvoje klipove i da budem lična sa tom. Želimo, profesor, nešto saznam. Samo ovo, gledaj. Sad ti nisi mogla pogledaš sve moje klipove, ili ih je 480 trenutno. Ali on jeste. I on kada tebi pripremi pitanje za mene, on zna sve o meni. Zna tačno šta znam, šta ne znam, gde sam pogrešio, zna sve. I onda kad mi plasiraš pitanje, bit će ono, wow, vi god se boša. A znači nisam te do sada iznenadila. Ne, jesi, ne, ali samo hoću da ti kažem kako ta mašina razmišlja. Ali onda će novinar biti nepotrebna kategorija. Nećeš imati školu za novinarstvo, nećeš imati voditelja koji će imati... Ja želim lični pristup. Zato radim ovo na način na koji radim. Ne želim da te pitam savršeno pitanje. Želim da te pitam ono što mene zanima. Želim da budem lična. Jel me razumeš? Ne, sve jasno. Mislim, verovatno ćemo polako da gubimo taj, da kažemo, ljudsku imperfekciju. Bićemo sve savršeni. Mislim, tipično... Ali sve smo nesavršeniji. Kako je tehnologija savršena? Što je savršenija tehnologija? Mi smo sve nesavršeniji. Sve smo gluplji, više lenji. Jel se kada možete da se reći lenji? Lenji smo. Sve smo, gubimo fokus, kreativnost nam je potpuno otišla dođevola, zato što dođu, uđem kod tebe, ti mi daš savjet kako je to nešto da uradim. Mislim, gde onda ide ličnost ljudska? Da, ali pazi, to je naš problem, to moraš sam za sobom da vidiš. Recimo, mi imamo dosta inputa, nemamo vreme za procesiranje. Mi nikada ne sednemo kao, ja i sad malo u tišini, sad i po vremena da ovako razmislimo svemu tome što mi je ovaj dan napunio ove informacije. Kontempliramo, okej. To što nam se ne dešava, to je fundamentalno.
fundamentalno da mi uopšte razumemo šta se dešava i da izađe neka kreativnost iz nas. Mi sad samo imamo input. Output nemamo skoro uopšte. Znam, ali vidi, čovek je nesavršeno biće u smislu da traži prečice i da traži lakši način. Nekad je teži način bolji. Trajnije, kreativniji i daje rezultate. Jer ovi ljudi koji su ovo smislili, znači, ipak je artificial intelligence nije napravila nešto. To je napravio čovek, je li tako? Odličan primjer, rekao, kaže, to je novi traktor. Mislim, ništa drugo. Ali je problem novog traktora da odjednom ga imamo svi. Nije ovde trebao žiki da dam, pa ovo pa je polako smo se navikavali. Ovo je, moramo svi ovako, pa ko ima internet? Ali traktor je nekad koristio samo poljoprivrednik. Nisam ja uzela traktor da vozim po Beogradu i da ga parkiram ispred zgrade. To je razlika. Kako ćemo trošiti taj višak vremena koji uštedimo? Pa to je, ja mislim da ni ne postoji. To je ono kao, smislili smo e-mail da bi uštedili vreme da odemo do pošte i da ubacimo pismo. Ispostavilo se od 3 pisma koje smo mesečno slali i sada šaljemo 30 dnevno. Tako da nismo uopšte uštedili vreme. Ja mislim da se nekako tehnologija nas ubaci u taj rat race. Ma nemamo više vremena. Uopšte nemamo više vremena. Ne, ali ta retorika je kao da olakšava ovo, olakšava ono. Gubi se smisao po meni. Gubi se smisao života, kreacije. Čovek je bio najradosniji i najsrećniji kad nešto ostvari trudom, radom. A govorim opet o obrazovanju. Profesor, to je zato što smo vi i ja dinosaurus. Interaktivni deo nastavnik, učenik. Pa kako to može da se zameni? Ja mislim da je samo ovo novi alat. Alat, okej. Okej, četkicom smo crtali. Okej, sad nemamo četkicu, imamo Midjourney, ne znam da li ste čuli za to. To je u stvari AI koji pravi slike. Ti mu kažeš, hoću da je na slici to, da je u stilu Rembrandta, da ovo je papi, evo ga. Pa ali to nije ljudska, to nije talent, nisi talentovan, druže, ti si samo umeo da ukucaš šta ti treba. A i da izmisliš šta hoćeš. I onda kažeš, ne, to mi se ne sviđa. Ajde ipak da svetlo dolazi s ove strane, ajmo, znači umjesto četkice mi sad imamo, da kažemo, preko jezika, to se zove text to picture, preko jezika mi možemo u stvari da modifikujemo te stvari. Ali neće se desiti više nikad ni jedan novi Leonardo, ni jedan, i nema, evo, kako tehnologija dolazi, tako nemamo više genijalnih ljudi. Jel me razumete čemu pričam? Jedan srednji vek, ono kao mračno doba civilizacije je dalo najgenijalnije umove, mislim, njihova dela i danas odlazimo da vidimo. Sikstinsku kapelu i danas ideš da vidiš i plaćaš ozbiljne pare da uđeš da je vidiš. Leonardo da Vinci je smislio helikopter, ne znam, padobran i tako dalje, tako dalje. Ma nema više bre genijalnih ljudi koji smišljaju nove stvari. Ja mislim da mi samo ne znamo kada su ono dobri stari dani, jer nisu još uvek stari. Ali mi imamo Tesla i Edison, to je, kako se zove, Elon Musk. Elon Musk je Edison našeg vremena, mislim, to nema šta. Misliš ko kupuje tuđe patente i plasira ih kao svoje, to? Pa ko, Elon Musk? Da. Nije, ipak, mislim, čovjek stvarno je, mislim... Ok, ja ne znam koliko on je inženjer, dobar i sve to, ali očigledno razume biznis i zna inovaciju da kažemo, da, mi to zovemo, penetrira u tržište, da mi na kraju koristimo to nešto što smo smislili. Znači, tako je, ali on zapošljava kreativne ljude. Da, ne, jasno, sve je okej. Ali kažemo, imamo ih, ne znam, Freud je verovatno ovaj Peterson, mi imamo te ljude, tu su, samo ih jednostavno ne cenimo, jer nisu umrli, nije ono sada kao nostalgično, a kako je, kad je bio... Misliš da je to u pitanju? Misliš da Leonardo nisu cenili dok je bio živ i Michelangelo? Verovatno, jesu, pa isto kao što Elona Muska mi cenimo, ili ne znam, ove druge karaktere, ali kapiraš, nisu dobili patinu još uvek da ono kažemo, on pa je... Jako mi se sviđa što sam te pozvala u emisiju, pošto je ovo potpuno drugačije stavove. To mi se sviđa, to je dobro. Ali ne oponiram, moguće da ću biti istog stava kad prođe neko vreme. Šta je veštačka inteligencija, šta je najbolje što može da nam ponudi u ovom trenutku? Ta automatizacija dosadnih poslova je ono zapravo što je najbolje. Naprimjer, šta je to dosadni posao koji će rešiti AI? Recimo, za nekog novinara to može da bude... Istraživanje. Ne samo istraživanje, nego da mu izbaci neke nove ideje. Ne razmišlja baš u svim pravcima istovremeno. Aha, vidi kao može i ovo. E onda kad dobije te nove elemente, ima odakle da počne da dalje da istražuje. Ili kad treba srediti neku ogromnu količinu podataka, onda to prepusti mašini. Kada treba da izgeneriše iz neke velike količine podataka nešto interesantno što bi bilo... Baš me mrzi sad da pravim neki prikaz
da razmišljam o tome, a treba mi kao inspiracije. Onda pitamo mašinu da to uradi umjesto nas. Znači, mi imamo zaista mnogo stvari koje možemo da prepustimo mašini zato što su dosadne, zato što ni mi ne cenimo taj posao. A onda neće ni drugi. Mi ne smatramo da je to u svakodnevnom poslu važno. Neko ceo dan gleda u onaj Excel i spaja neke kolone, premješta i tako dalje. Ili radi u Wordu, pa piše mailove, pa 100 puta isti mail. Meni kad pošalju mail, može da se desi da ostane da ga ne pročitam mesecima. Uopšte me to ne zanima. Pozovi me ako nešto imaš da mi kažeš. .com. I ako bismo mogli sad da kažemo veštačkoj inteligenciji, napiši mi 100 mailova za ovih 100 ljudi, ali da bude personalizovan. Ne ono, dragi... Bravo, obraćam se. Nego baš po imenu i prezimu, i ako može u prvoj rečenici nešto lično, ono da... Ok, to je super. Zamenit će me, ja to ne moram da radim, potrošio bih 2 dana, a mašina će potrošiti 2 minuta da to spakuje. A ja ću na kraju ipak da prođem kroz to i da vidim je li to u redu. Znači, ja sam taj koji kontroliše izlaz, ne puštam veštačku inteligenciju napolje kad njoj padne na pamet. Ne. Nek mi napravi sve, a ja ću da prekontrolišem. E, ovo mi se ne sviđa, ovo ću da izbacim, ovdje ću da doradim. Ovo je super ideja, sad ću još malo da razradim, ali taj dosadni deo će raditi mašinu umjesto nas. Bože, plašim se, jako se plašim. Idemo na reklame, šapuće mi vaša učenica Emilija, da ćemo da odemo na reklame. Još uvijek se živi od nekog novca, pa se vraćamo nazad da pričamo dalje. Ajde. Nastavljamo da pričamo o veštačkoj inteligenciji. Da li je opravdano bojati se i da li je opravdano misliti da će veštačka profesor inteligencija da nas odmeni? Da li postoji mogućnost da veštačka inteligencija preuzme kontrolom nad čovečanstvom, zbilja. Da li je moguće da nam se dese oni apokaliptični filmovi koje smo gledali vezano za, recimo, pandemije i mislili smo kako glupost, vidi kako imaju ljudi bujnu maštu, a onda smo shvatili da je to samo spoiler alert za ono što nas čeka? Pa ne znam, ko to može sada da kaže? Jesu to onako kao neke bojazni predviđanja, gledali smo puno filmova na tu temu i tako dalje. Međutim, mene, onako kao čoveka, zabrinjava i to što ja verujem da veštačku inteligenciju i istraživanja finansiraju isti oni koji su prognozirali da na zemlji treba da ostane 1 milijarda umjesto 8 milijarda. A zašto bi, mislim, bilo 1 milijarda? Pa to je ta priča o zlatnoj milijardi. Zlatne 2 milijarde. Sad su već podigli na 2. Nije bitno. Nego, uglavnom, da je to ta neka što... A profesore, to je domen teorija zavere, znate sada, kad se o tome priča. Iako postoji gomila, ogroman broj klipova koje možeš da vidiš, da se priča otvoreno o tome, da Bill Gates priča o tome, da pričaju mnogi ljudi iz tih raznoraznih udruženja tajnih, polutajnih, ali to je, evo, to je recimo, čak i artificial intelligence bio domen teorije zavere, da to, mislim, nema šanse se desi. A evo, dešava nam se, gledamo to. Ima mesta gde je sad izuzetno opasna veštačka inteligencija. Na primjer? Jedno mesto gde se najveća trenutno svetska laboratorija za veštačku inteligenciju nije ChatGPT, nije ono što mi kucamo, nego je Ukrajina. Dakle, svaki dron je opremljen sistemima koji se baziraju na veštačkoj inteligenciji. I taj dron ne samo da skuplja informacije, obrađuje ih i pravi najbolje moguće modele koji će nama da se svide ili ne svide, kao što je recimo u marketingu. Ne, on donosi odluku da li će da ispali projektil, da li će nekog da ubije ili ne. Dakle, to je nešto što, dakle, mi imamo autonomno oružje koje nije pod našom kontrolom. Koje nije pod našom kontrolom. Znači, ono je prvi put korišćeno... Zapravo pričate o vojnoj industriji, konkretno. Prvi put korišćeno u Afganistanu, a onda se koristi na raznim mestima i evo sada su napravili laboratoriju gde se utrkuju svi koji proizvode dronove. Naravno, po dronovima ne mislim samo one koji lete, nego i oni pod vodom i oni koji su na kopnu i tako dalje. Sada svi oni to rade bez ikakve regulative.
Ujedinjene nacije pokušavaju već 10 godina da zabrane to i Izrael, Amerika, Rusija i Kina neće da potpišu da se... Pa zašto bi kad su svetske vele sile, nema razloga to da rade, mislim. Ali to je stvar koja je toliko daleko od naše kontrole. Znači sad, kao, aha, dobro je, to je Ukrajina, nije kod nas. Da, mi se držimo učenja i sastava za srpski, ali ima mnogo gorih, da. A sad zamislite, znači, tog robokapa koji naprave tamo, pa sutra može da bude ovde. Znači, Iron Man je nešto što realno može se desiti. Profesore, to je vaša... Jel mogu da samo dopunim ono što ste rekli, teoriju zavere ste pomenuli, ali taj, kako da kažem, taj neka doza skepse i prema, i taj deo je plod mojih godina. Razumete? Iskustva u životu i tako dalje. Ali ova knjiga i moj život je dokaz da sam ja na delu pokazao, kako da kažem, želju za novim stvarima. Moja škola, ja lično sam, kupio sam dron kad nisu čuli za njega. Moja škola imala dron pre 12 godina. Teli ste da budete u korak sa vremenom, odnosno ispred svog vremena. Lego robotiku smo uveli prvi u Velikoj Jugoslaviji, u našoj školi. Bionika, deo robotike koji inspiraciju traži u životinskom svetu, mnogo toga smo, kako da kažem, uveli prvi, ali sa željom samo zbog naše te dece, koja sada treba pritisne da mu napiše esej. Tako je. Mnogo se priča o tim esejima, ima jedan divan film sada na aktuelan Kit, gde je Brendan Fraser dobio Oscara za glavnu mušku ulogu o jednom profesoru. A, to je ovaj, da, vidjela sam to. Jeste, opisanje eseja i tako dalje, i tako dalje. Između ostalog. Ali kažem, sve to, niko to sad ne može da prognozira. Gde će da se završi? Pa da vam kažem nešto, možda ne možemo da prognoziramo, ali... kao što kažete, imamo iskustvo neko. Sve ono što smo mislili da se dešava samo u filmovima od Terminatora, Iron Mana, kako bih rekla, ko je verovao uopšte da će čovjek moći da komunicira sa nekom napravom u rukama i da će moći da se gledamo. Jako on, da li, ajde kažete mi, misli da će moći da naprave teleport? Ta je tehnologija potpuno, ja mislim, izvan našeg dometa, ali što se tiče... Ma 100%! Što se tiče veštačke inteligencije, mislim, ovo će da napreduje sve brže, sledećih 2 godine će biti stvarno, nećemo moći da verujemo koji produkti i usluge će da budu na tržištu i to što gospodin kaže, mislim, to ide toliko brzo da ono, odeš na letovanje, vratiš se i on drugi svet će da bude ispred tebe. Jeste, ali onda neću se vraćam s letovanje. Tako da mi moramo da se spremimo na to i ja mislim da... Dobro, Petre, da li se to onda svodi na sledeće? Svi oni koji ne budu išli u korak sa porastom, odnosno sa napredovanjem tehnologije, će moći da otprilike da pasu trave. Će biti prestignuti od ljudi koji će ići u korak sa tim. Znači, pa to je ono da ti ja kažem, zamisli da nemaš mobilni telefon. Verovatno bi neko bio uspešniji od tebe, jer bi mogo brže komunicirati. To je ista ta stvar, samo turbo pogon. Dobro, ali, okej. Interesantna mi je bila, kad već pričamo o tome, priča i Bill Gatesa i svih tih ljudi koji su vlasnici svega, ono, kad je tehnologija u pitanju, i Bill Gatesa i Mark Zuckerberg i na kraju Elon Musk, svi oni svoje deci ne dozvoljavaju preteranu upotrebu tehnologije. I ja svaki put kada svom detetu želim da dam primer, i niko od njih ne nosi brendirane stvari. Kod njih nećete videti skupe cipele, majicu gde ono vrišti sa ovaj... Verovatno im je skupo. Ne, nego mislim da nema potrebe. Zato što oni nemaju kompleks da moraju da objasne nekome da imaju pare. Tako je, tako je. I gledala sam jednog vašeg kolegu profesora ekonomije koji je rekao u jednom trenutku ljudi koji žele izvanredno i nadprosečno da zarađuju moraju da budu spremni nadprosečno i da radi i da se nadgrađuju. Jer ako radite posao prosečni od 8 do 4, onda ćete biti osuđeni na prosečnu platu koja će vam jedva podmirivati svakodnevne potrebe. A ako želite nadprosečno da zarađujete, morate nadprosečno i da se nadgrađujete i da radite. Da li je to istina? Apsolutno.
ono što se sada ceni, u stvari od uvek se cenilo, ali sada prosto mora da izbije na površinu, to je strast prema poslu. Ako čovek to ne radi sa strašću i ne otkriva ono čega nema, još uvek nema, ne stvara novo, osuđen je na replike, jeftine replike koje mu daju mašine ili drugi ljudi iz okruženja ili nešto plagira, taj neće biti prepoznat i neće napraviti nešto veliko. Nego će samo koristiti to što je plagirano. Tako je, onaj koji veruje u sebe i koji radi stvar za koju stvarno ima strast i koju voli, taj će napraviti nešto. A to se ne radi od 8 do 4, to se radi dok god je čovek budan, znači mora da radi stalno. Dok mu radi mozak. Profesore, kako da današnji profesor, prosečan profesor, evo na primjer na Politehničkoj akademiji, kako da zainteresuje svoje studente? Čini mi se da upravo ove veštačke inteligencije će možda, kako bih rekla, izazvati i profesore koji se bave obrazovanjem da zainteresuju i oni svoje učenike, da se klinci ipak ne vezuju samo za veštačku inteligenciju, nego da, kako bih rekla, da je to personalizovan pristup. Ta osobina profesora je u njemu. Nije u nijednom alatu koji će on koristiti. Znači, svi ti alati koji bude koristio će mu olakšati pristup do učenika, poboljšati rezultat, ali učenik gleda njegov lik, gleda njegovu posvećenost, gleda sa kojom uverenošću on priča to što priča, gleda da li je došao na vreme, da li je održao čas do kraja. To je ono što čini profesora. Razumete? Kako jedan profesor, recimo, koji je već pred penzijom da bude u korak s vremenom? Petar kaže, pregazit će nas. Pa dobro, i to je stvar čoveka, kako da kažem. Meni već, evo, je ta tehnologija užasno naporna i strašno me nervira to zvoda da me vipa, mislim. Ja kao jedan džangrizovi matoras, da dodam još nešto. Postoji onaj mit o Antihristu koji kaže da on nije ubijao, pekao ljude i tako dalje, nego je olakšavao njihov život. Ja isto to mislim, tako je. I sad, eto, neka se ljudi zamisle kuda sve to vodi, ali, naravno, ima tu mnogo lepih stvari i da budemo i optimisti. Naravno, naravno, kako u ovom trenutku najkreativnije, evo ti si kreativan čovek, bez obzira na to što podržavaš veštačku inteligenciju, ti si ipak čovek koji je vrlo kreativan u primjeni veštačke inteligencije i u posmatranju. Kako danas najkreativnije je koristiti? Pazi, ja mislim da sada stvarno dolazimo u jednu fazu renesanse, stvarno. Mi ćemo uz pomoć ove veštačke inteligencije, znaš, recimo kod mene, mi je koristimo za inspiraciju najviše. Krenemo da recimo, ok, ajde da napravimo neki kreativni oglas i kažemo, ok, daj nam par ideja, čisto da krenemo da brainstormujemo. I onda mi, znači, biće čovek plus veštačka inteligencija jednako taj čovek samo puta 10. Znači, ako krenemo tako da koristimo, onda možemo da razumemo, aha, ovo je kao traktor u ovom primjeru, koji sada mogu jednostavno više da izorem. I misliš da će svi morati moći da rade sve? Pa ne, mislim, ti ćeš, jel nećeš moći da ga pitaš stvari koje, znaš, kao šta ja da ga pitam o medicini, gde ja znam, ono, nemam blage veze. Ali u marketingu mogu svašta nešto da ga pitam. A možeš, evo, boli me sa desne strane ispod rebra, šta imam? Pazi, da, ali doktor će da kaže, upala je takva, bla, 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 šta bi moglo da bude, pa će ovaj da mu izlista. Tako da, što si pametniji, moći ćeš bolje da ga koristiš i to tako će da ti pomogne. Tako da ja mislim da ulazim u tu jednu renesansu gde će stvarno mašine da nam pomognu na pravi način i da ćemo stvarno da katapultiramo naš potencijal, što kažem, puta 10, puta 20. E, onda posle toga će verovatno biti neko mračno doba što ne znamo kada i ne znamo šta, ali za sada nema... Ne, da bude kad ja umrem, da ne znam šta se desilo. Bila bih izuzetno tužna i razočarana da vidim čovečanstvo koje je otišlo do vraga, mislim, u mračno doba. Ali definitivno će doći jer kažu da je istorija nešto što se ciklično, spiralno ponavlja i da stalno ponavljamo iste greške. Momci, hvala vam puno što ste bili danas u mojoj emisiji. Retko kada imam samo muškarce u emisiji, danas ste bili u većini, jer su bili sjajni, jel da? Ste nešto novo naučili? Hvala vam puno što ste bili danas sa mnom.